kosimo i malo smo temperamentni i slične stvari zamjeramo. Zato ja ne volim njemu, zato ja izbjegnem kad si ti u pušionici ili izbjegnem neku komunikaciju s tobom, jer znam da bi mu smetalo i meni bi smetalo da on, da on nekome s kim sam ja previše se obraća. I ne volim tako, naš, da uđem s njim u konflikt preko nekih drugih stvari. Rađe da se ja i on svađamo oko mišljenja i naših postupaka nego naših djevojaka. Jer ja... Ali ja sam mogla je mala protumačit, mogla. Mala je mogla sa potpunim... Ajde, evo sad reći mi koja je bio. Mala je mogla sa potpunim pravom. Stani sekundu. Znači, rekao si Ciljano. I Ciljano djevojka Benjela. Lažeš kao pas. Lažeš kao pas. Dođi sa strane i ja kažem. Vidiš da su vidjeli klip da nije bilo. Evo, poslušaj, ja vjerujem da si ti ušao da pravdaš svoj honorar ovdje. Vjerujem ti sve. Ne osporavam ti ni jednu jedinu stvar. Radi što hoćeš, potpuno pravo imaš na to. Čak i da se umiješaš i meni i odnos i sve. Nemam potrebu. Samo da ti kažem, čekaj, poslušaj, ne vjerujem. Ja to što tebe komentarišem, nijednom te ne vrijeđam. To su ti, kako kažeš, ti danas mažete govnima. Ne, vi userete. Slušaj, ja userem sebe, pa me ti mažeš mojim govnima. Ti kao da imaš mržnju prema meni, kako si. A što bi ja... I onda sputavaš šta se vi zaljubite u koga se. Ne, ja sam, ja, najstrašnije te neke stvari, osuđujem ja te stvari, gnev imam prema tim stvarima. Ali slušaj, vjeruj mi, brate, samo da ti, ovo je ti ja otvoreno ovako ti pričam, jer ja sam bolestan, momak, razumiješ, psiholog. Ja sam isto ali samo na da te, ti kažem, na te stvari. Da ne bi, da se, jer ja sam, neću pričam neke stvari, boli me kurac. Ne volim da mi, ovdje će doći ljudi koji se mi je žad meni odnos i oni će, svaki će ispaštat za to. Ja ne želim da se ganjam ni sa kim nakon realitija, ne želim nikome, ja kad ma, ti otvorim, ja ti otvoreno kažem, nemoj da mi, ja ti otvorim, ja ti rekao ođe, nemoj da mi se miješaš, tebra, ja ti dođi mi otvoreno, ti kažem kao čovjek, da ne bude da nam je posle tebi nešto nejasno, meni nešto nejasno. Ja ti kažem, tebra, nemoj da mi se miješaš, jer ja te stvari ne praštam. Jesi ti kad doživljavo da se ja miješam tebi, ja možda da je to meni interesna sfera. Ja bi se možda miješao, ne prezam ja od ničega. Ali posljedice su strašne i nepotrebne. Dobro, posljedica, molim te. Ne, brate, vjeruj mi. Slušaj, da ti nešto kažem. Vidi, znaš zašto? Ja se nisam ni Dejanu umiješao. Ja njoj vjerujem. Sad se meni okom neko svidio pa sam se ja krenuo. Ja ću njoj da povjerujem i kod nje te stvari neće proći. Ali mala, sve i da je namjera. Ti si Milice mogla protumačiti da se obratio tebi. Jel vidi, ona stoji i ne gleda opće u mene. Ja prolazim i ide neko unutra u sobu. Dok nisi rekao dobroveče. I ona me ovako čudno pogleda, ja ovako se nasmijem da skontaš da nije bilo tebi, znači ono, u prolazu. Ali nebitno, ja njemu začudilo. Svaku situaciju, bolje da mu ja kažem nego ali da posle bude obično za stola. Htio sam reći nešto bitno, ali kad kažem opet ide preko ima situacija drugih bitnih koje bi ti njemu trebala govoriti. Tako da nećeš kod njega steći, vidim da slično razmišlja ko ja, zato neću nikada da uđem u pušionu kad si ti u pušioni, da prilazim tebi, okay, da pričam isto s tobom. Jel vidim, znam koliko će ga to grist, vidim da isti ko ja po tom pitanju. A ja što imam konflikte s njim, sigurno ih neću odražavati preko tebe. Nego ću mu reći popuši mi kurac, on meni ovo, ono, ako treba i bilo šta ali drugo. Ali ne, ja njemu razumiješ? Generalno pričam te situacije da ne bude kao pričam što je bilo bitne, za ovo. Ja ti govorim, vjeruj mi sad, kao da vidim jer sebe te u njemu. Govorim mu bitne stvari. Stvari, a tu sitnicu neku što ti je neko da sam ali upravi tebi rekao dobro večer. Ok, prenijela mi je i to je za poštovanje. I ona meni prenese meni ona sve. Vidiš da ja odmah hoću njega da izazovem na diskvalifikaciju. Znači to je gluposti. Da, ljudi, kad te načmu ovdje, Milice, onda moraš paziti na svoje postupke. Kad jeste, te načmu, pa i tekako pazim. Zato sam mu i rekla sinoć kad sam mu rekla, on kaže sad ću upozvati cara. Ja sam rekla, da mu kažem onda da se razčisti stanje. Da ne ostaje nerazjasnjeno. Da. A ja sam ti rekla, nemoj da dođete u svađi, bolje da znaš, pa ako te podignu da kažeš da sam ti rekla, ja sam ispo generalno, nemoj da se dođe do svađe. Vidi, ja sam neko koje slične stavove i razmišljanja imao u glavi, ja se nikad nikom nisam miješao. Ni prošle godine, ni jedan moj odnos nije bio miješanje. Matora, ohoho, nije bila sa vidi, Sanjom ja kad sam ođe, ja bio. Ja ođe, razumiju? Da sam htio da igram Janjušu, prljave igre, desilo, ja bi to od početka, ja nisam takav čovjek. Ovo zdano, jednostavno, a ti si sebi dozvolio da se upleteš u neke situacije u kojima će ljudi. Ja najstrašnije, polako da dođu, polako doće vrijeme kad će da vas osuđuju ti isti ti gledaoci, naravno, to je postupak za osuditi. Sve to stoji. I isti ovi drugari će da vas pliju mnogo gore nego ja, a čekaj samo vrijeme. Ja sam siguran da smo ja ili ti bili sa ženom 5 godina ušli u reality, da se to nama takve stvari možda ne bi desile, jer bi spriječili. Kako bi ti, tvoja žena ili djevojka, jel tebi ona, evo me! Ja bi ovdje poginuo, ja bi ovdje na licu mjesta poginuo. Dobro, reci mi, koliko si s njom, mjesec i po dana? Dva.
Reci mi, da li ti se može desiti situacija da ti ona se druži sa drugim muškarcima, a da nije to? Ja nju odgovornom, znači ona je isto također, ona je također jako odgovorna za ove stvari, ali i njen postupak poštujem jer mi je prenijela. I tako mi prenosi ona za svakog ovdje ko se nekad, znaš, kako se meni desilo, jesi ti osjetila kad s moje strane nešto da tebe kao šarmiram, ovo ono da, ili nešto da ti protiv njega. Nikad te čak nisam ni savjetovao nešto za njega, neko drugo. Znaš, ono, jednostavno ne gledam, ne bi ni s Dalilom, ja sam Dalilu poštovao, nego kad sam vidio da ona sebi daje slobodu i da njen muž njoj daje slobodu, da ona sa mnom provodi vrijeme i druži se i meni priča i sa mnom se zeza, onda sam se ja pomislio što ja sebi ne bi dao slobodu. Kad ti muž daje slobodu i ti sebi kao udata, a ti se meni sviđaš. I onda sam poklekao, nisam ispravno napravio, ali poklekao sam i ne žalim. Ali vidim da njemu, ja ću posvađati s tobom oko 1000 stvari oko nje nikad neću. Jer smo tu vrlo slični. I nadam se da ni ti meni nećeš isto. Daleko bilo. I tu ćemo imati. Nikada u životu mogu da dođem da se išamaramo ovdje koliko god treba. I tu ćemo imati. Ali te neke stvari nikad u životu ne radim jer ih ja ne volim sebi. I tu ćemo imati poštovanje što se toga tiče u bazda. Nije pa pri... Taj priča, razjašnjam da se... Samo sekundu. Šta bi pojela tu tortu od lana?